I spasi blažne duše naše. Slava ću Sinu i Svetomu Duhu, i Kristom Vijeku, kao mi Gospod pomiluj, Gospod pomiluj, Gospod pomiluj. Molite vas, Svijati, Otec našeg, Gospod Isu Hristu, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hvala što ste došli na ovaj koncert duhovne muzike. Naša grupa Srče negde je rođena 2013. godine dolaskom oca Simona u naš manastir i pisanjem njegove tri knjige Monaške brojanice. Tako je to počelo. On je hteo da se te pesme onda pevaju i sviraju iz gitaru. Tražio je stalno po manastiru neke mlade ljude koji bi to radili i dugo nije našao. Onda sam jedan put rekao, pa ja sam nekad svirao gitaru. E on me onda blagoslovio i kaže, e ti ćeš to sad da radiš. I tako smo napravili prve tri pesme. I to se svima dopalo i to mi je dalo ovako krila i mi smo onda krenuli dalje u taj rad. I do sada smo izdali 8 CD-ova i jedan DVD. Koji je koncert u Minsku, u Minskoj filharmoniji, zajedno sa grupom Pirk iz Beograda. Zahvalni smo Bogu, Otcu Nebojši i svima ovde koji su učestvovali u izgradnju ovog divnog zdanja i posebno smo srećni što nosi naziv našeg blaženopočivšeg patrijarha Pavla. Imamo nekoliko pesama posvećenih patrijarhu Pavlu, pa ćemo tako i ovaj koncert početi sa pesmom koja se zove Sveta končina svetog patrijarha Pavla. Tako ti ne ponavlja se.
Sreli smo se negde 92. godine na putu za starca Tadeja. I tako je to sve počelo, pa smo se opet sreli posle 25-6 godina, pa je krenula cela priča i onda sledeća pesma je posvećena ocu Tadeju, blaženi Tadej, srpski isihasta. Znači, reči Oto Simon Janković, muzika grupa Srpče. Thank you.
treća pesma o jednom svetom ocu Simeonu, studeničkom čudotvorcu. Znači, to nije o svetom Simeonu Mirotočiju, nego o svetom ocu Simeonu. Za vreme njegove morte se desilo čudo i jedna žena posle 13 godina dobila dete i pesma o tom događaju. Napisao opet oca Simon Janković, muzika je grupa Srpča. Sljedeća pesma zove se Sveti vladika Nikolaj, srpski vladika Nikolaj kod atonskog starca Siluana. Starac Siluan je drugo bio
nepoznat i sam u svom manastiru i mnogi nisu shvatili koga imaju. I priča kaže da je vladika naš jednom došao u Sveti Pantelejmon i zvali su ga na nešto neku novu knjigu objavili o Svetome Makariju Velikom Egipatskom. I kad su mu pokazali knjigu i se očekivali njegovo divljenje, on je rekao, pa vi imate ovde većeg od Makarija. Međutim, niko nije znao o čemu se to radi. Znači, vladika Nikola kad je upoznao Svetog Silovana i vidio njegovu bestrasnost, on je uzeo njega za svoga duhovnika. I ova je pesma o tome. Oh.
naše grupe srpce je da u svakom gradu ima neko malo srpče koje će da peva sa nama. Tako i ovde ima jedna grupa srpčića koji će sad s nama opeti prvu pesmu koju smo mi napravili, a to je pesma O mnogo željena, pesma od Vladike Nikolaja za malu gospodinu. Evo vi zovete veliku, ovo je pesma za malu, pa ćemo sada svi zajedno. Simonu, pa je eto ova pesma nastala, ova je bila druga pesma koja je nastala, znači ova, da kažem, Mnogo željena je bila prva naša, druga je bila Manastir Dubrava. Thank you.
kako je uopšte i došlo do stvaranja tog manastira. Otac Danilo je imao snove koje me viđao jednog arhijereja koji mu je stalno govorio da postoje dva manastira koje su pod zemljom i koje treba obnoviti. I on je onda krenuo da traži to na Zlatiboru. Inače je bio u ispasnici Svetog Save u Studenici. I prvi put kada je došao, nije ništa našao, ceo dan je tražio. Međutim, kada je krenuo nazad da izađe iz te šume, pogledao je i vidio je u obliku krsta različita drveće, znači različite boje. I onda se vratio na to mesto, zakopao i našao. I našao ostatke starog manastira i tu je onda tako počeo, živao je u jednoj, da kažemo, holibici pastirskoj nekoliko godina i napravio malu crkvicu Svetom Pantelemonu, zato se pominje Sveti Pantelemon. A onda je došao jedan čovjek iz, ne znam, iz inostranstva koji nije imao dece i onda su se molili i molitve su bile uslišene, taj čovjek da je dobio troje dece i on je onda napravio veliku crkvu sa tome masivi ostroškom. Eto tako je. I danas, i sad se gradi veliki honek baš u manastiru Dubravi. Pa tako molitvama vašim pomozite da se taj konak i završi. Skoro smo bili na Kosovu, imali smo jedan humanitarni koncert u Beogradu. Skupili smo puno igračaka, puno čestitaka koje su samo deca nacrtala svoje braće na Kosovu. I skupili smo neke priloge i onda smo bili u Štrpcima, imali ovako koncert i podelili tim porodicama pomoć, deci, igračke koje su bile oduševljene. I onda smo posetili sve naše svetinje. Bili smo u Svetim Arhangelima, pa onda u Prizrenu, videli Ljevišku prestu Bogorodicu. Onda smo bili u Zočištu, u Arahovcu, u Pećkoj Petre Patrijaši i u Dečanima, u Dečanima smo služili. A u Pećkoj Patrijaši smo bili baš na večernju službu. I nekako za vreme te službe osetio sam jednu veliku radost. Osetio sam da tu postoje ti naši čuvari, naši arhijepiskopi i patrijarci, da su tu sa nama. I dok su oni tu sa nama, da ne treba ničega da se bojimo. I tako je nastala ova pesma od Ljube Srpče, Kosovski čuvari. Premijera. Thank you.
Sledeća pesma o Avi Kalistom. Kalist je bio učenik Svetovladih Nikolaja. Ima čuvena knjiga o njemu. A u ovoj pesmi, znači, otac Stana Simon je znao, u ovoj pesmi Ava Kalist kao čudotvorac i isceljitelj. Radi se o jednom detetku koje je bilo đavo imeno i koje je Ava Kalist iscelio.
naših 8 CD-ova, ovaj, 7 su sa muzičkom pratnjom, a jedan CD zove se Nama treba Hristos, a ne Bolje vreme. Tu su samo pevačke pesme, pa eto sa tog CD-a pesma koja se zove Čuj nas, Mati Bože. Evo ćemo Nela i ja. Duša naša samo Sina Božjeg čeka, slatčajšega Hrista, Boga i čoveka. Mi Hristovu ljubav još ovde čekamo, neki su je primili da obnove samo. Slavili se ovde, a žele i tamo, svoju gladnu dušu i sve da mu damo. Što nas više hrani, više ga želimo, Hristos nam je stvoritelj, zato ga volimo. Volimo ga stalno, sve više i više, kog u srcu nema, neka ga upiše. Svi se mi molimo, al ti možeš više, da Bog naše duše kod sebe upiše. Ništa nema bolje od radosti ove, da sa Bogom budemo kroz sve vekove. Ništa nema bolje od radosti ove, da sa CD-u pesme su obrađene bogomoljačke pesme, ali opet na tekstove našeg oca Simona Jankovića. Sljedeća pesma zove se Molitva, izlazak iz hrama. To su dve pesme spojene u jednom. A je tako ova nastala. Simon Janković je pisat tekst, a grupa su učeni. Autor. Thank you.
pesma sa ovog albuma koji se zove Tamo, tamo vamo, tamo vamo, sa daljem i nedamo. Pesma o majci. Isto, znači, moj tekst je od oca Simona Jakovića, a muzika je grupa Srča. Molim da mi majka uvek
Simon Janković, grupa Srpče. Na sve budi
Starosija, Bogoslovi, napred idu Romanovi. Sveti starac Serafim Sarovski je rekao da će 100 godina posle ubistva cara ponovo da će se pojaviti car. 100 godina je prošlo prošle godine. Nadamo se i čekamo. Starosija, Bogoslovi, napred idu Romanovi.
srce da se ženi. Ne, prosto se slavno narod ženi da je. Malo je jako nešto. Onda smo napravili ovu pesmu i od tada nekako idem bolje. Gde ćemo dati konkretne predloge kako može to da se popravi. Znači i kod starijih i kod mlađih. Pa ako može, neka dođe. Veselje starog naroda. Pesma o izbogavio stine. Znači. Oprosti tako i preko.
Naš manastir je mlad manastir, svega ima 13 godina. I tako počelo se s jednom crkom, jednim malim konakom. Umeđu vremenu uspeli smo da izgradimo veliki konak od 600 kvadrata. I sad smo, što kaže, pred jednim velikim zadatkom da otkupimo imanje oko manastira. Nadam se ne bi neko tu nacrtao sa neprikladnim nekim kafanama i tako nekim stvarima koje ne idu uz manastir. Da bi ovaj cilj ostvarili, znači, mi smo ušli u kupovinu tog imanja koje košta 150.000 evra. Uspeli smo da sakupimo 30.000 da damo kao prvu ratu, a sledećih 4 godine svake godine po 30.000. Tako, sve što kupite, bilo koji CD ili knjigu ili naše proizvode, a napravili smo neke uplatnice sa računom iz Bratunca, iz Addiko banke, sa brojem računa koje možete da, kad budete mogli i koliko budete mogli, mi ćemo biti zahvalni za bilo kakav prihod, za bilo kakav vaš dar, to će nam pomoći da ostvarimo ovaj naš cilj. Mi nemamo neke velike, da kažemo, titule i tako dalje, tako da zavisimo od malih prihoda i bit ćemo zaista zahvalni ako budete pomogli. Došli smo do samog kraja, znači počeli smo sa Patrijarhom Pavlom, tako ćemo i završiti. Patrijarh Pavle, svetlice ove planeti, i Pavle, Patrijarh svetih Srba, to su dve pesme u jednoj, Simon Janković i grupa Srpče. Thank you.
Jednu smo pesmu zaboravili, ja ga otvirat ćemo na bis. Skoro smo pevali knjigu o Svetom Nikiforu, lepoznom jednom svetitelju iz novijeg vremena, iz Grčke, koji je se upokojio 1964. godine, koji je balovao od lepra i na kraju ostao slep i potpuno nepokretan. Njegov duhovni otac je bio otac Antimos, koji isto se posvetio, a duhovni otac oca Antimosa je bio sveti starac Pahomije, koji je bio i duhovni otac svetom Nektarija. Tako da je to jedna porodica velikih svetitelja, iako je on bio, da kažemo, u teškoj bolesti, nikad ga niko nije vidio da je zaroptao ili da je bio nesrećan, on je uvijek druge tešio i drugima pomagao. Evo, to je pesma o njemu, to je napisala pesnikinja Ivana Prlina, koja živi u Švajcarskoj.
dana vaše ljubavi.